to bilo. Tema je bila, deca su bila u pitanju, nešto u vrtlogu apokalipse i tako dalje. Pa evo ja bih predložio da nam na samom početku kažete koliko je sve ovo što se danas dešava, u stvari koliko je to, koliko ta najosetljivija kategorija je izložena svim tim uticajima. Eto, mi jesmo onako, koliko su oni izloženi tim i koliko je opasnost da oni na neki način budu do te mere indoktrinirani da možda i ne mogu da se vrate na neki pravi put. Mi kada mislimo o deci, uvek smo brižni zašto smo odgovorni za njih. Deca, kada mislimo na decu, uvek mislimo na nekakav uzrast do punoletstva. To je taj uzrast za koji smo zaduženi smo. Dakle, prosto tu decu moramo izvesti na put i dovesti ih do stabilnosti, da oni mogu sami posle samostalno da žive i da se izbore sa životnim izazovima i da rešavaju svojim iskustvom životne probleme. Dakle, jako je važno shvatiti da deca zapravo nisu toliko nežna koliko nama deluju, jer ona su kodirana zapravo, to su sve duše koje imaju već određen život i kada razmišljamo o tome određenosti života, šta ih to određuje, onda trebamo znamo da, budući da smo mi duše, ovde sad je razgovor dve duše pred ne znam koliko hiljada duša, možda za početak i manje, ali posle toga vidjet će možda tu emisiju više hiljada ljudi. Dakle, više hiljada duša će imati priliku da razmišlja o deci na ovaj način na koji sugerišem. Dakle, duša je važna jer kada uđe duša u telo i kada počinje da se formira ličnost, to je to dete koje treba da vaspitamo od začeća, što bi rekli ljudi kada ne znaju ili malo znaju, oni ne znaju da se dete zapravo obrazuje i vaspitava još u utrobi majke 9 meseci. Dakle, dete sve vreme prima informacije i emocije preko majke. I kako dobija 9 meseci informacije, onda mnogo zavisi od toga da li je majka bila pod stresom 9 meseci ili je lepo živela, šta je mislila, kako se ophodila prema životu, jer će to sve dete da upije, te sve informacije ono dobija sve vreme, zato što smo mi neka vrsta energijskih organizama, a naše misli su zapravo vrsta finotvarne energije koja nosi informaciju. Dakle, da informacije dolaze do buduće ličnosti sve vreme, a onda majka još posle 9 meseci vaspitava to dete na svojim grudima, govori o tome detetu i šta je to duša i šta su to misli i šta su to emocije i šta je život, šta je jezik, uči to čedo svoje. Kad kažete govori, mislite, znači u pravom i u onom prenesenom. Hoću samo da kažem da je to važno kada se postavimo kako treba prema životu i dovoljno znamo, onda treba da znamo da smo mi odgovorni za to dete ne samo kada se rodi, nego i 9 meseci ranije. Da, to je ta interesantno, zato sam insistirao da kako se sve... To je važno, zašto? Zato što tek posle kada se formira ličnost, a ličnost se formira onog momenta kada dete dobije ime. Dakle, to je još jedan od kodova duše, jer ime je jedan od kodova, on dobija genetski kod preko roditelja i u tom genetskom kodu ima zapise predaka. Govorim koliko je to kompleksno to dete o kome sad treba govorimo, da ga trebamo shvatiti koliko je ono kompleksno. I ako shvatimo koliko je kompleksno dete, onda ga poštujemo od početka. Dakle, čovek bi trebao da kada razgovara sa svojim detetom, čim se rodi, pa nadalje da ga stalno tretira kao odraslo dete, kao odraslog čoveka. Da ga ne stavlja u situaciju da razgovara sa nekim koji je manje vredan, manje važan i koji je manje pametan. Zato što se dešava da se rode deca koja imaju znanja kojima se mi čudimo.
Dakle, mi se čudimo ako se rađaju se wunderkinzi, rađaju se deca sa znanjima za koje mi ne možemo da verujemo da postoje, da neko, recimo, sa manje od godinu dana već počne da broji ili da rešava u tim prvim godinama života neke matematičke probleme bolje od svojih roditelja, da bolje sviraju ili ranije počnu da sviraju u odnosu na svoje roditelje. Znači, mnogo je kompleksnija ta ličnost ili ta duša o kojoj govorimo. Onda ćemo doći do toga kako to izgleda u vremenu. Osim toga što ga ime definiše ličnost, i onda dolazimo u situaciju da ta duša ima i ime. Kada dobije ime, već postaje ličnost, a ličnost treba da se nauči da ima dušu. Mnogi ljudi umru da ne saznaju za dušu i onda su zapravo bezdušni ceo život, a zapravo kada nauče na vreme da ima dušu, onda dolazi ono što govore Srbi u svom narodu kroz svoja predanja, kaže: čuvaj, dete, svoju dušu. Dakle, retki su narodi na planeti koji znaju za dušu. Srbi spadaju u taj narod. Ja govorim zato što imam dosta prijatelja koji kažu, na primjer, ruski akademik, general-major Genadij Jakovljević Temnjikov, kaže da će Srbi spasiti ovu planetu zato što znaju za dušu. Dakle, zato što oni brinu o svojoj duši. Naravno, to ne znači da svaki Srbin ima taj nivo svesti, ali on na nivou arhetipa prepoznaje kod Srba to znanje i on vidi i u našoj poeziji i u našim odnosima da mi govorimo još uvek o duši. Duša je inače nestala iz školskih sistema krajem 19. veka, još 1879. godine, kad je nemački neuropsihijatar Wilhelm Wundt zapravo napravio neku radionicu za psihologiju i ljudi su poistovetili psihu i dušu i sami napravili jednu veliku grešku, jer sada mi ne učimo o duši ni u jednom predmetu, ni u jednoj školi, što je jako velika greška, jer od toga da li smo svesni da su već mala deca duše koje treba učiti o duši i kako da čuvaju dušu i šta to zapravo čuvaju, gdje se duša nalazi, to bi to trebali da znaju roditelji. A kako smo došli u vreme da se ne uči o duši, onda smo sve dalje, čak i od svog postanja, ali dalje smo i od Boga. Dakle, mi smo sve bezbožniji, iz godine u godinu sve smo se više udaljili od Tvorca i tako da ta bezdušnost nas dovode u situaciju da imamo sve više problema. Dakle, ceo narod, ne samo naš narod, nego svi narodi koji su zaboravili za dušu. I konačno, znači, od tih kodova koji određuju buduću ličnost i te male velike ljude, ili što bi rekli dečake u pantalonima i devojčice sa suknjicama koji sutra treba budu očevi i majke, njih još kodira i primarna ćelija daje im oblik, iskustvo koje je kod svih nas različito. Informacije su suština života i od toga šta mi radimo, šta dajemo deci od informacija, koje informacije nudimo, od toga zavisi koji će to biti kvalitet ljudi, šta će oni prihvatiti, da li će se ponašati kako treba, da li će se slagati međusobno, da li će biti u sporovima i konačno da li će ratovati. Znači, informacije su zapravo presudne i zato je važno da decu, čim se rode, posmatramo kao sebi ravne ljude i da ih vaspitavamo tako da oni imaju što manje problema u odnosu na izazove i iskušenja koji im slede u životu koji je ispred njih.